Pokajala se. U dnevnoj sobi Bele kuće sinoć se dogodila neočekivana scena kada su Filip Đukić i Miljana Kulić počeli da se ljube pred ostalim zadrugarima. Njih dvoje su bili pod dejstvom alkohola, a poljubac je trajao prilično dugo dok se Filip nije izmakao. Ova situacija teško je pala Miljani koja je kasnije plakala u WC-u govoreći da ni sama ne shvata svoj postupak. Ne znam šta sam uradila, ne znam kako se to dogodilo, sad mi je teško, loše mi je. Muka mi je, gadim se sama sebi, hoću da povraćam, ponavljala je Miljana dok su je zadrugarke tešile. U video prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge možete pogledati ovu dramatičnu situaciju, a ukoliko niste, predlažemo vam da se pretplatite na naš YouTube kanal Balkan Vesti i uvek ćemo vam preneti sve zanimljive informacije i bitne što je prevashodno, a ujedno i naša playlista samo za vas, Zadruga 3.